Nakon pritisaka koji članovi lokalnog antikorupcijskog foruma sve češće osjećaju od strane vlasti, razgovaramo sa programskim direktorom organizacije BIRODI Zoranom Gavrilovićem, koji je zbog takvih pritisaka bio spreman i na štrajk glađu. Dobrodošli u emisiju, gospodine Gavriloviću. Lokalni plan za borbu protiv korupcije koji je dao osnov za formiranje lokalnog antikorupcijskog plana u Nišu je donet na vašu inicijativu. Kada je gradonačelnik Perišić nedavno rekao da su Đokica Jovanović, Dragana Sotirovski izabrani za nove članove LAF-a i da je time prekršena procedura, vi ste objavili na Twitteru da ćete stupiti u štrajk glađu. Zašto ste bili spremni na tako drastičnu meru? Pa ja, prvo, hvala na pozivu. Druga stvar, pa znate šta, kakva je korupcija, takav je i odgovor. Znači, da živimo u nekoj normalnoj zemlji, kao, ne znam, Nemačka ili Austrija ili Švedska, moj bi odgovor bio, gospodine gradonačelniče, obratite se vašim službama, odnosno obratite se relevantnim institucijama koji će vam protumačiti odluke koje je ova lokalna samouprava donela, odnosno odluke koje je doneo sam LAF, jer inače u samom rešenju o osnivanju LAF-a postoji jedan, mislim da je član broj 4, koji kaže da izbor i dodela godišnjih nagrada i članovi, znači kako se biraju, je definisano da će LAF svojim internim odlukama definisati. I upravo zbog toga, pošto ovde još uvijek živimo, znači u jednom stanju zarobljenih institucija, ja sam prosto na taj način hteo da stavim do znanja da prosto ono što sam ovde doprineo da se napravi, sam spreman da branim i na taj način da prosto pokažem da prosto je jako bitno da imate situaciju u kojoj prosto ste spremni da se borite za ono što ste napravili. I s druge strane, znate šta, ja opet kažem, znači, prosto imate sistemsku korupciju, odgovor mora da bude sistemski, odnosno da na taj način sam želeo da stavim do znanja da sam spreman i da alarmiram javnost, jer posao, znate šta, imate izveštaj i Evropske komisije, imate izveštaj koje radi sam Biro za društvene istraživanja i moje kolege i drugih organizacija. Mi ovde imamo jako slabu infrastrukturu za borbu protiv korupcije. Institucije koje treba se bore protiv korupcije su takođe u teškom stanju i ja sam ubeđen ovde da ukoliko ne bude jasnog građanskog odgovora na ovakav stepen korupcije, da se mi sa njom nećemo izboriti. Šta mislim, do koga je sve stigao taj tweet? Pa ono što znam da je tweet stigao do botova iz SNS-a i znam da je stigao do Agencije za borbu protiv korupcije, Saveta za borbu protiv korupcije, koji su podržali ono što radi LAF u Nišu. I s druge strane, ja verujem, pošto mi je partijska država, da su neki ljudi u SNS-u to čuli i videli i da je to uticalo. Da imalo nekog efekta. Da imalo, jer pa se u stvari uporediti izjavu gradonačelnika prvi put, kada je rekao da nije video dokumenta, da je sigurno prekršena procedura do poslednje izjave kada je prosto rekao da nema ništa protiv toga i da prosto je to dovoljno, samo da gradsko veće primi znanju i da će oni to prosto i prihvatiti, da nema ništa lično. Znači prosto, kad poredite te dve izjave, vidite u stvari jednu promenu i ja iskreno rečeno podržavam i pozdravljam to što je radio gradonačelnik i ja se nadam da više nećemo imati te probleme, da smo tu lekciju naučili kako se LAF bira, jer LAF je kontrolni mehanizam grada Niša, koji sprovodi borbu protiv korupcije i krajnje bi bilo, kako kažem, nelogično da lokalna samouprava ima uticaj na izbor članova. Takođe, želim da informišem nišku javnost da i prethodni sastav LAF-a nije bio izabran nijekakve stranke, nego je bio izabran na način gde smo izabrali ljude sa integritetom koji nisu nikakvom sukobu interesa, o tom imamo rešenje Agencije za borbu protiv korupcije. I ono što mene negde prosto, ne toliko kao građana Niša, nisam iz Niša, nego sam prosto ovde došao, jer sam upoznao neki ljudi koji žele da se bore protiv korupcije, jeste umesto da smo imali prijem za nove članove LAF-a od strane gradonačelnika. Jer ovi ljudi su dobili nagradu za borbu protiv korupcije, rade dobre stvari, rade u interesu građana Niša, nismo imali jednu vrstu, ono, paljbe, dobrodošlice sa svojevrstnom paljbom na samu instituciju i izazivanje svojevrstnog sumnje u njihov integritet. Koliko je moguće da LAF radi ono zbog čega postoji ako postoje neki pritisci vlasti te vrste? Pa pazite na stvari, imate iskustvo Saveta za borbu protiv korupcije. Znači, prosto ovi ljudi koji su LAF, oni su tu, prvo nisu došli tu da zarade platu, nije ih tu postavila stranka,
to su ljudi koji imaju integritet i karijeru. I ono što je tu jako interesantno, znate, jako interesantno da se lokalna samouprava ne plaši sudija i tužilaca u Nišu, ali se plaši dvoje novih članova LAF-a koji su došli da se bore protiv korupcije. Pa zato što mislim da je sudstvo i tužilaštvo kod nas pod debelom kontrolom izvršne vlasti. I da je integritet samih sudija i tužilaca u ovoj zemlji jako nizak. Inače, radio sam istraživanje zajedno sa Niškim centrom za ljudska prava. I zato, znači, prosto, za korumpiranu državu nisu problem korumpirane institucije koje treba se boriti protiv korupcije. Ne. I koje to ne rade. A sud i tužilac su ključne institucije za borbu protiv korupcije. Koliko se plaše ljudi sa integritetom koji su spremni da svoje vreme, svoje znanje, svoj uticaj, svoje ime i prezime, čak su spremni da budu i napadani, da podare svoje lokalne zajednice da bi ona prosto se izborila sa ključnim problemom. Ljudi, pazim stvar, mi ovde nemamo problem korupcije koji se svodi na 100 grama kafe. Čak nemamo problem ni problem korupcije gde se namešta javne nabavke. Ni to nije problem ovde, verite. Ovde je problem da mi nemamo institucije. Mi ovde nemamo institucije, mi ovde imamo zgrade koje su javno dobro, a koje su okupirane od političkih kadrovika. A kako je moguće u takvim se uslovima boriti protiv korupcije? Znači, kako se protiv korupcije boriti u korumpiranoj državi? Tako što ćete koristeći procedure i zakone, jer procedure i zakoni su jedino ono što nama kao građanima preostaje, insistirati na njima, podržavati uzbunjivači, ljude koji se bore protiv korupcije, i na kraju krajeva mislim da recept ovoga što radi profesor Đokić Jovanović u Nišu je to. Prosto, jer vam kažem, pazite, sada se ne bavim teoretisanjem i teorijom društvenog ugovora, ali prosto mi kao građani smo se saglasili da deo nekih stvari damo državi. I kada to država ne radi, znači kada ne vodi dobro borbu protiv korupcije, kada nemamo dobru upravu, kada nemamo transparentne institucije, mi kao građani imamo pravo da kažemo, je državo, ti to dobro ne radiš, sad ćemo mi malo da ti pomognemo u tome. E, koncept LAF-a jeste to. LAF je lokalno telo za borbu protiv korupcije u kome ljudi sa integritetom kontrolišu sprovođenje borbe protiv korupcije, utiču na transparentnost, na vladavinu zakona, na integritet. Ja opet kažem, znači, prosto ovo što smo napravili u Nišu jeste model borbe protiv korupcije za države u kojima ne postoji vladavina prava. I to je prosto jedna vrsta ono jedinstvenog slučaja. Tako da ovo što smo uradili ovde, odnosno ljudi iz LAF-a što su uradili, jeste u stvari jedan model koji, na našu sreću, a opet zahvaljujući pritisku koji je bio pretnjom štrajku glađu, će postati model za Srbiju. Jer aktualno ministarstvo je htjelo da u ta lokalna tela za borbu protiv korupcije uđu odbornici. Zamislite vi tu količinu inventivnosti i želje za borbu protiv korupcije, ako neko kaže, ha, sad će na lokalnom nivou odbornici da budu članovi lokalnih antikorupcijskih tela. Što bi obesmislilo pretpostavljanjem postojanja takvog tela. Da, upravo to. I upravo to je slika čitave borbe protiv korupcije kod nas u Srbiji u poslednjih 12, odnosno 15 godina. Prave se tela, donose se zakoni, ali to se sve radi na način da se to obesmisli. A koje su konkretne mere koje LAF može ili njegovi članovi da preduzimaju u borbi protiv korupcije? Meni je žao što smo, evo, mi potrošili neki 3 godine, 4, da bi napravili telo koje je efektivno. I uspeli smo u tome. Znači, to je jedna inače od mera, da se napravi lokalno telo sastavljeno od ljudi koji prosto imaju svoj integritet. To je faza koja je kod nas prošla. Da, da. Za većinu gradova tamo gde smo radili, radili smo u nekih 11, nismo došli do te faze, jedinu na Ubu smo blizu tome, ali mi smo samo jedna mala nevladina organizacija, ali smo uspeli da nametnemo državi da ona preuzme tu obavezu, odnosno Agenciji za borbu protiv korupcije. I ono što jako želim da kažem, to bi građani Niša treba znaju, Agencija za borbu protiv korupcije, Savez za borbu protiv korupcije ima jako dobru komunikaciju sa LAF-om. I to je jedna vrsta, prosto, nama u teoriji postoji to da sistem za korupciju je bitna ta koruptivna koalicija. E, ono što mi kroz ovo želimo da napravimo, to jednu vrstu antikorupcijske koalicije. Na republičkom nivou imamo tela, kao što je Savez za borbu protiv korupcije, Agencija za borbu protiv korupcije, Poverenik za informacije od javnog značaja, državna revizorska institucija, a na lokalnom nivou imamo lokalna tela za borbu protiv korupcije, medije, koji su inače ovde u Nišu pokazali kako se može uticati i doprineti borbu protiv korupcije, civilno društvo. Dakle, postoji telo, postoji koalicija sa drugim telima, a koje su mere? Mere, konkretno, znači mere u lokalnom planu za borbu protiv korupcije
imaju dve vrste mera. Jedno su mere koje se odnose na direktnu borbu protiv korupcije, to je zaštita uzbunjivača, to je izrada izveštaja o slučajima korupcije, odnosno o narušavanju integriteta, i ti izveštaji u stvari treba da budu osnova tužilaštva. Jer pazite jednu stvar, mala samo jedna naznaka. U izveštaju Evropske komisije jedna od velikih problema koja se navodi jeste da tužilaštvo ne postupa proaktivno. Znači svaki izveštaj, svako saopštenje LAF-a bi trebalo tužilaštvu da sudi, da služi osnov, da ispita taj slučaj. Znači kad LAF bude, nemam pojma, za 7 dana izašao sa izveštajem, kako je deljen novac u Nišu za medije na konkursu, onda bi tužilac trebao uzme taj izveštaj LAF-a i da pročite, da kaže, ha, ima osnova, nema osnova. A nije sve to uzalud ako tužilaštvo to ne procesuira, da? Nije, znate zašto, ja sad ću vam reći, pošto sam bio saradnik savjeta 6 godina, savjeta za borbu protiv korupcije koje je vodila pokojna Verica Barać, savjet je 2004. godine uradio izveštaj o privatizacijama u Srbiji. Posle toga je izašao još neki 24 izveštaja. Šta je suština? Ti izveštaji su došli na red. Ja znam da je za neke ljude to kasno, ali prosto, ako ne budemo na taj način radili, prosto bojim se da ćemo doživeti da Srbija, ono što se u sociološkoj teoriji zove, postane delikventno područje, gde vi ne razlikujete sudiju, tužioca i policajca od kriminalca. I mi to moramo da radimo. Prosto, mi moramo da se borimo protiv korupcije, da bi napravili sistem, da bi stvorili pretpostavke da 5, 6, 7, 10 godina možemo da imamo neke prosto rezultate. Jer prosto, prva stvar, druga stvar, znate šta, čak i da se u ovoj zemlji ukine borba protiv korupcije, postoje neki ljudi koji na to ne pristaju i žele da se bore. I postoji sasvim dovoljan nivo potrebe za borbu protiv korupcije u ovoj zemlji. A koliko toj borbi protiv korupcije u Srbiji doprinose mediji? Mediji, kad govorimo o republičkim, ne puno, iskreno, iz razloga što se korupcijom najčešće bave kada im neko iz vlasti to kaže. Ne bave se istraživačkim novinarstvom. Istraživačko novinarstvo danas je preseljeno u nevladin sektor. Takođe, ono što smo radili, jer smo radili šest meseci monitoring medija 2013. godine na temu borbe protiv korupcije, i ono što smo našli, znači, jeste da neki mediji čak i koriste borbe protiv korupcije, bi se politički obračunavali sa onima koji su protiv vlasti ili su nekada bili na vlasti, krši se pretpostavka nevinosti. Znači, prosto, međutim, ono što želim da pohvalim, novinari u Nišu, ne toliko medije, ima i medije koji su za pohvalu, nekima od njih smo i delili mi kao Biro za društvene istraživanje nagrade, ali znači, novinari u Nišu su pokazali kako se može doprinijeti borbi protiv korupcije na dva načina. Prvo, ukazujući i izveštavajući o slučajima korupcije, i s druge strane, podržavajući i izveštavajući ono što radi LAF. Vidim, na primjer, što je jako interesantno, da mediji koji su dobili pare, najveće pare na niškom konkursu za zaštitu javnog interesa u medijima, su prestali da prate LAF nakon želje i volje LAF-a da bez ičije podrške, uz pomoć, znači, biroa i naše metodologije, jer se bavimo monitoringom medija, monitorišemo kako mediji koji su dobili javni novac izveštavaju za taj novac. Tako da prosto, što bi se reklo, tragovi postoje i ja sam ubeđen da ćemo mi uspeti da stvorimo uslov da se integritet institucija u Nišu napredi, jer pazite na stvar, priča o borbi protiv korupcije nije neka priča koja visi u vazduhu. Ako imate visoko korumpirano društvo, to znači da sredstva, bilo ona javna ili privatna, se koncentrišu kod malog broja ljudi, taj mali broj ljudi ucenjuje čitavo društvo, reketira, rezultat toga jeste da nemamo svi jednake šanse na posao, jednake šanse na obrazovanje, jednake šanse da se lečimo, i ako mi na to pristajemo, onda je to zaista strašno. Birodi zaključuje na osnovu istraživanja što ste vi malo čas rekli da opada integritet i medija i novinara i zato traži da se jasno definiše šta je medij, a šta sredstvo zabave i propagande. Pa sad u takvoj zbrci, možemo reći, na medijskoj sceni Srbije, gde se vi informišete? Ja se informišem iskreno rečeno na socijalnim mrežama i informišem se preko interneta. Iskreno rečeno, ja se ne sećam kad sam kupio neke novine. Medije sa nacionalnom frekvencijom ne pratim, jer iskreno to nisu medije, to su sredstva propagande i zabave, jer prosto vi kad pogledate koliko tu ima emisija zabavnog karaktera, s druge strane, političke emisije su ukinute, faktički,
I mi smo tvrdili da, i dalje tvrdimo da postoji cenzorski ambijent u Srbiji, koji prosto, pasivna stvar, mi smo na jednom od najbitnijih puteva u savremenoj, puteva u savremenoj istoriji Srbije, a to je put evropskih integracija. I mi o tome nemamo debatu uopšte. Evropska komisija je predstavila izveštaj pre nekoliko dana, da li ste vi primetili bilo kakvu debatu u javnim medijima, šta piše u tom izveštaju, osim premijera koji kaže da je dobio sve petice. Što nije tačno. Na primjer, u delu oko borbe protiv korupcije ocene su katastrofalne. Katastrofalne su ocene, jer tamo piše da institucije koje treba se bore protiv korupcije nemaju uslove za rad. Odnosno, savjet se ne sluša, nema dovoljan broj članova, agencija za borbu protiv korupcije treba da unapredi svoje resurse i da se donese izmenjeni novi zakon koji ćemo vidjeti kakav će biti. Takođe, poverenik za informaciju od javnog značaja takođe nema adekvatne uslove za rad. Ne poštuju se odluke, odnosno poverenik ne dobija, nema izvršenje svojih naloga. Tako da prosto treba nam dijalog. Politička zajednica bez dijaloga prosto nije politička zajednica, ona se pretvara u jednu vrstu diktature. I ako nemamo slobodu medija, ako nemamo slobodu govora, ako nemamo politički dijalog, mi prosto nemamo ni državu. Tako da, kad govorimo o medijima i potrebi da se definiše šta je novinar, ono što mi iz naših monitoringa videli jeste da mnogi novinari, prosto njihovi, zato smo došli na tu ideju. Kad pogledate medijske sadržaje, vidite da ti mediji nisu mediji, nego da su sredstvo propagande, neki su čak i sredstvo linča. Vidjeli smo kako se jedan medij ponaša prema ombudsmanu. S druge strane, kad vidite novinara koji prosto dođe u emisiju i on hvali samog političara, niti mu postavlja pitanje, niti mu kontrira, niti prosto ne vodi dijalog, nego služi kao držač mikrofona, onda prosto se pospitanje, ajmo da vidimo šta je novinar, šta nije novinar. Pa da prosto ukinemo na fakultetima više katedru za novinarstvo i da to prebacimo na katedru za PR i komunikologiju, i taj trend postoji. Taj trend postoji, znači, na katedrama, da novinarstvo, pogotovo istraživačko, negde zamire, a da prosto rastimo ovaj trend PR-a i komunikologije, da ćemo mi ozbiljno imati ozbiljnih problema i da, nažalost, ja sam to rekao jednom ovde u Nišu na jednoj konferenciji, bojim se da novinari nisu svesni da će biti zamenjeni sa starletama i manekenkama, jer prosto ako vi kao struka nemate, ako novinarstvo kao struka ne treba medijima, onda prosto prestaje potreba i za novinarstvom kao profesor. Jer taj posao može svako dobro. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Moje ime je Sanja Račković, vi ste gledali emisiju 15 minuta.